To se zove malo. Kaži. Kaži sam. Nema muzike. Kaži Saša. Vozi žuti sreće. A nije To je Joca. Njega zovu tekst. To je pilja. Prosto nevjerojatno mi to je. A kamo je Arsis? Može bez mog svetla, ne može. Ne može. A to je nezgodna stvar. Ej! Hvala. Ej, uzmi ovo, molim te ovako. Ovamo, ej. Dođi vam u